članovi reprezentativnih prosvetnih sindikata ispred školske uprave Niš. Plata je samo jedan od razloga. Očekuju da vlada Srbije ispuni određene obaveze koje, kažu, ima prema sindikatima. Izmena krivičnog zakona još uvek nije ušla u proceduru. Nema ništa još uvek od povećanja plata prosvetnim radnicima. Tražili smo da dođemo do prosečne zarade u Republici, da početna plata prosvetnog radnika bude na nivou prosečne plate u Republici. Do dana današnje to još uvek nije tako. Sumnjamo da će toga, da ćemo i do početka sledeće godine doći do te prosečne plate. Kaže da ukoliko ne dobiju odgovor, vlada ima 15 dana rok da preispita svoje odluke. U suprotnom će 2. oktobra ponovo izaći na ulicu i obustaviti nastavu. Da podsjetimo nadležne, ispunite ono što ste obećali, ispunite ono što ste potpisali. Jedan od naših zahteva jeste izmena uredbe o koeficijentima. Ona je tu već nekih 20. godina. Nekad je neko napravio neki odnos da najniža cena rada u odnosu na 4. stepen stručne spreme bude u odnosu 1:2, a da učitelj, nastavnici, profesori imaju 1:3. Premijer Srbije Miloš Vučević izjavio je da je potpuna obustava rada u 37% škola, dodajući da je država predložila najveće povećanje u narednoj godini upravo za prosvetu i da ne postoje skrivene pare koje bi vlada zbog štrajka mogla da iskoristi za povećanje plata. Mislim da je vrlo korektna ponuda vlade da najveće povećanje plata u 2025. godini upravo bude za prosvetne radnike za 50% više u odnosu na povećanje za sve drugi u javnom sektoru. I time pokazujemo brigu prema prosvetnim radnicima. Ne zaboravite, prošle jeseni 5% povećanje, septembar ili oktobar 23. pa onda u januaru 24. za 10%, pa ćemo sad imamo opet dvocifreno povećanje plata u januaru 2025. za prosvetne radnike. A naravno da je bio zaostatak veliki, višegodišnji, da ne kažem decenijski, pa nije lako ovo ispuniti. Povećanje u prosveti je, kaže, za 50% više nego što će biti povećanje za sve ostale zaposlene u javnom sektoru. Nezvanično, u Nišu je nastava bila potpuno obustavljena u 17 srednjih i 28 osnovnih škola, skraćena u 2 osnovne škole, a uobičajeno se odvijala u 3 srednje i 4 osnovne škole.